Brzo ću da ih obučem i gore sam se razmišljala između ove majice i... I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu, danas vam snimam jedan malo drugačiji video koji vam do sada nisam snimala, a to je moja noćna rutina kada izlazim u grad, to je noćna rutina pred izlazak. Eto večeras, to je danas je subota. Ja ne znam kada ću vam izbaciti ovaj video, ali uglavnom, naravno, večeras se izlazi i večeras je, da kažem, jedno posebno veče, jer je jednoj od mojih starica večeras u 12, to jest u ponoć, doček, rođendan. Uglavnom, ja ću vam snimiti šta sve treba da uradim, to jest ceo taj proces spremanja. To je otprilike kosa, šminka, dobro, kosa treba da je operem, da je ispeglom, znači kosa frizura. Treba da se obučem, da vidim šta ću da obučem, više ne znam ni ja šta sve treba da uradim, ali uglavnom moram da požurim da ne bih zakasnila, jer treba da izađem u 9:30 tačno, tako da nadam se da ću biti tačna. Uglavnom, neću da dužim, prvo što treba da uradim jeste da operem kosu, znači sa punjici, a najverovatnije ću da je skroz ispeglom, mada se možda i predomislim, vidjet ću kad je budem oprala, uglavnom to je najduži proces kod mene u mom spremanju, jer znate da je moja kosa bukvalno pregusta, tako da to traje jedno sat vremena, jedno sat i po vremena. Meni treba, dobro, da je operem i speglam već 2 sata. Uglavnom, neću da dužim, idem da perem kosu i javljam se čim je budem oprala. Idemo! I ljudi, evo, oprala sam kosu. Inače, vi sad vrlo pitate zašto mi beškir nije na glavi. Zato što sam stavila masku za kostu koju držim tako jedno 15 minuta, pa sam zakačila šnalom, a peškir mi je tu kada voda bude krenula da se sliva sve, pa moram čisto da držim. A ja ova što, stolica, Uglavnom, što da vam kažem, da, ja za ovo vrijeme, za ovih 15 minuta kada držim masku za kosu, ja obično čupim obrve, tako da ću to sada i uraditi. Tu mi je pinceta. I pošto je čupanje obrva na početku mog spremanja, možete vidjeti da sam veoma opuštena i da jako sporo to radim jer me iskreno uvek mrzi da čupam obrve, a vidjet ćete koliko zapravo žurim na kraju spremanja. I ljudi, prošlo je otprilike jedno 15 minuta, tako da moram, moram mnogo da požurim jer bukvalno imam knap vremena, tako da idem brzo da isperem masku s koja se onda sušim kosu, posle se peglamo i onda se javljam. Idemo! Evo me, skinula sam masku sa kose, znači vidite kako to sam videla, ovako idem u grad, žalim se. Uglavnom, tu je fen, tu je češalj. Prvo moram da očešljam kosu, naravno, pa je onda tek sušim. Ovo je najduži proces. E, vidite kako izgledam kritično sada, vidite kako mi je kosa. Užas, tako da sada moram da je brzinski očešljam i onda da je osušim, jer jako žurim. Joj, kako je užas. I evo, očešljala sam kosu, kao što možete vidjeti kako sada izgleda. Uglavnom, sada treba da je osušim. Tu je fen. Vidite? Dakle, sada krećem sa sušenjem moje kose. I
ljudi, evo vidite, samo da počešljam ovu stranu, vidite kako moja kosa izgleda samo kada ju osušim. Mislim, to vidite, naravno, naduveno je. Ali uglavnom, moram ovako malo, jer sam bukvalno pregorela dok sam sušila kosu. Jako mi vruće i jako dugo sušim iz razloga zato što je pregusta i jeste dugačka. Ali ja ću vidjeti kako izgleda kada je samo osušim. Uglavnom sada jako dužim, a treba da požurim sa spremanjem. I pravim tu frizuru gdje ostavim ovako šiškice i podignem ovaj deo kose, a donji pustim. Mogu da vam bacim i sliku jer sam pravila često tu frizuru, a obično se odlučim za tu frizuru kada žurim i kada nemam vremena. I napravim je za jako kratko vrijeme, tako da idemo da pravimo frizuru. I evo krećemo sa pravljenjem frizure. Ja prvo odvajam šiškice. Šiške koje su skoro prasle. Znači evo, ovako. To lijepo sve odvojimo. Vidite, ovako otprilike. E sad, neka bude da sam ja to lijepo odvojila. I ovako, znači vidite, tako. To sad očešljate i gore se veže rep. A ovo dole se naravno češlja, samo sad ne je tela čaša i trebam prvo da vežem ovo dole gumicom. I onda to na kraju baš bude lepo, ali moram sada to sve da očešljam. I kada budem vezivala, naravno ovo dole mora da bude vezano da mi ne bi ovaj deo kose prešao. E, sada idem sve to dole. I kao što sam već rekla, za ovu frizuru se uvek odlučim kada jako žurim, zato što mi ne treba puno vremena. Mislim, vidim da sad ovo izgleda jako smiješno, ali na kraju ispadne baš lepo. I evo, namislila sam kosu, tj. Nisam još završila, sad treba da ispeglam kosu. Evo, tu sam pripremila presu, samo čekam da se zagreje. Uglavnom, znači ostalo mi tipa da kažem još nekih 45 minuta do pola sata, moram da se našminkam i da se obučem. Otprilike sam pripremila šta ću da obučem, vidjet ćete, pokazat ću vam neke dvije kombinacije imam, pa ću uklopiti jer još nisam sigurna šta ću 100% obući, tako da mislim da se presa otprilike i zagrejala i mogu da krenem sa peglanjem. Prvo ću da ispeglam ovaj gornji deo, čekaj da ovo mogu da prebacim pozadi. I eto, kad to ispeglam, inače ovo ne peglam ništa dugo, to samo malo pređem i izgleda ovo lepše. I kad to završim, krećem odmah sa šminkom. Neću stići ništa da se našminkam specijalno, samo ću staviti ono osnovno. Brzinski ću sve da uradim i onda krećem. I ljudi, evo skoro završavam peglanje, ostalo mi je samo još malo ovaj deo da ispeglam, uglavnom ju, znači htjela da vam kažem, da, morat ću da se ekstremno brzo našminkam, zato što nemam uopšte puno vremena jer se moje peglanje kose jako odužilo, zato što bukvalno jako skoro peglam i mislila sam da imam vremena, a u stvari ga nemam. Tako da moram ovo brzo da završim i onda prelazimo na šminkanje. Evo vidite, kosu sam ispeglala, kosa je gotova i I sada krećemo sa šminkanjem. Ova solica me užasno nervira. Uglavnom, ono što prvo radim jeste da malo dopunim obrve, ništa specijalno. Ali morat ću to jako da uradim brzo, tj. Da požurim. Samo ovako malko. Onda stavljam puder. I dobro, logično sve ostalo. I da, ja sam zaboravila, inače, evo, završila sam obrve, to je to što sam popunjala. Zaboravila sam da prvo stavljam senku, jer, evo vidite, imam ovu paletu, ne znam ni koju ću boju odavde da odlučim, pošto to što oblačim je, da kažem, zlatnikavo, tako da ću vratno neke od ovih nijansi, ali imam još jednu koja je možda još lepša. Evo, mogu da vam pokažem, imam tako baš te zlatnikave boje kao ta majica koju ću obući. Tako da, eto, prvo ću da krenem sa senkom, ali moram da odlučim koju ću prvo senku da stavim. Tako da, eto, krećemo i moramo da se ubrzamo.
I evo, možete da vidite da sam sada krenula sa šminkanjem i prvo stavljam senku koju inače ne praktikujem da stavljam, ali sam se danas odlučila za nju da bi mi, da kažem, make-up bio upotpunjeniji i već sam rekla koje sam boje odabrala, to je sve nešto na zlatnikavo da bi mi se uklopilo uz moj outfit. I kasnim kao i uvek, ne mogu da nađem olovku za usta, aha ne, evo je. Tako da sada stavljam olovku za usta i ostalo još i maskara i rumenilo i highlighter i još par stvarčica, ali dobro, ja ću da požurim i da se ubrzam, treba da završim sve kompletno za 10 minuta, pa nadam se da ću uspeti. Moram mnogo da požurim. I evo šminkanje privodim kraju, inače moram da naglasim da je ovo večerašnje šminkanje trajalo jako kratko, možda nekih 15 minuta. Mislim, inače traja kratko jer uvek negde kasnim, žurim i jurim, pa što pre moram da se našminkam. Stavljanje maskare, to jest da kažem cijelu šminku i ostalo mi je da stavim samo nešto na usta, to jest sjaj, a to ću kada se budem obukla. Inače, evo vidite, ovo sam pripremila, to su kožne kelanke, sad ću vam pokazati, vidite, brzo ću da ih obučem i gore sam razmišljala sam između ove majice i ove, kao što možete da vidite, ali izabrala sam ovu jer mi se nekako više sviđa i lepše mi je za ovu priliku, a ovo sam odvojila od obuće, ne znam šta ću obući, da li ove crne čizme koje su ovako na namlačenje do ovde ili ove sa nekom blagom štiklicom, jaj! Tako da vidjet ću se kada sada budem sve isprobala, mnogo žurim, imam tipa još 6-7 minuta, tako da idem brzo na oblačenje. I ljudi, evo pogledajte, ja sam se obukla. Ovo je moja majtica, mnogo mi se sviđa i baš je slatka. Uglavnom jako žurim, a ja odugovlačim. Samo mi je ostalo samo da stavim još ovaj sjaj. I idem da stavim ovdje na ovom gledalu. Inače, ovaj sjaj je jako dobar i... Sve će da urozi sa mnogo. A, i... To je to. I ljudi, ostalo mi je, to jest treba da stavim i neku ogrlicu, pošto se slaže, i neke minđušice. Evo je ogrlica, sad ću da vam je pokažem. Jaaa, sva se umrsila, evo vidite, vidite kako je lepa. Sad čekajte, da vam pokažem. E da, to ću staviti to i ove minđušice. Vidite, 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 jako su slatke, ali nemam vremena sada za to, to ću sve staviti u kolinu. Našla sam se mnogo brzo, inače bih dodala još maskare i svašta još nešto, znači evo mi je torbica. Sve ću poneti sa sobom, ipak jako žurim, tako da vidite kako kompletno izgledam, uzimam torbicu i izlazim, tako da vidjeli ste, sada mi je ostalo da snimim još neke TikTok, inače snimila bi ga da imam vremena. Ukoliko budem nešto izbacila, ja ću vam staviti naravno TikTok u video, ali bolje da odete vi na moj TikTok Brkić Nađa i da me zapratite ukoliko već niste, obavezno da lajkujete video. Tako da, to bi bilo to što će ovog videa, ukoliko vam se svi obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu, gde ću naravno da izbacim neki story kad sam se sredila ovako lepo. Majice moj BFF također možete poručiti na sajtu www.brkićnađa.com, a mi se uskoro vidimo opet, voli vas mnogo. Inače da, ove čizmice sam odabrala sa štiklicom jer mi se nekako lepše slažu, tako da eto vidite me, ovo je moj ceo outfit još jednom. I to bi bilo to, volim vas mnogo, ćao!